Mali Marko. Halo? Halo, dobar dan, ovdje Marko. Da li kod vas mogu da skupe brisači? Za auto, da. Ja bi kupio nekih 6, recimo. A, jel ti malo mene zezaš, a? Ne, A za koji auto bi ti trebalo? pa nije za auto, Pa znači zašto ti treba? za tablu. Za tablu, brisači. Ja imam sunđere. Znate o čemu se radi? Reci. Ja sam ove nedelje redar u školi. Dobro. I učiteljica me tera da svaki čas brišem to što se piše na Dobro. tabli. Ja se stalno umorim. I hoću sad da stavim brisače na tablu Da. i pa da oni brišu umjesto mene. Pa ne može, to tako nešto ne postoji. Znači moraš se umoriti svaki dan da bi brisao posle časa tablu. I ja sam brisala kad sam išla u školu, isto. Sunđerom, znači pokvasim ga na slavinu, odsedim ga pa obrišem. Znači svaki put sam radila, svaki dan kad sam bila redar. A takvi brisači ne postoje. Znači moraš svoju rukicu da umoriš malo i da podigneš svoju guru sa stolice. Uz osmeh život dobro zvuči.